Ovo je uš. Samo malo. Imaju rogove. Vidiš? Stvarno ih ne mogu više držati na glavi. Sve ticala, nokti, nula bodova, to je na krv, malo kad protresemo, ona se miče, vidite malo tamo, vidite, e da, e sad to malo počujo, tata je stisnuo, Vidi baš je se. krenula u vrtić. Ali nisam, nažalost, jer imam uši. Tata sad rekao da ide u vrtić i reći teti da ne mogu ići u vrtić i da ću ostati doma. Ovo su nokti, užas, tu su i ove dlake, užas. Ček, što je ono bilo Ovo, okruglo? ma šuti. Ovo, to je sigurno neki želučić, šta ja znam. Evo, malo se tu miče sa strane, vidite. E, sad se najbolje vidim. Valjda nešto probavlja, možda je još uvijek živ. Ali dobro. Tu ima sa strane malo žilica. Joj, evo još mu je procurilo. Evo tu Mama, nešto dođemo vidjet kako. probavlja. Probavlja A nešto, kako šta meni radi. nije odravno? Ne znam, još se miče. Evo to je to za danas. Bok.